može palicom. E, ona i hokej. Šta je ovo? Tenis? Nije tenis. Da, ja znam. To je loptica za neku igru. Znao sam, nego sam zaboravila koje. Loptica neka koja je za badminton. Za badminton. To je badminton. To je ono što se vreti i što se gađa. Imaš reket, pa onda udehaš. Da se baš ide treba. Možeš da staviš na pod, pa onda ovako da bacaš. Ili ovako uzmeš, pa onda ili baciš, pa onda udehaš. Imaš ovako mrežu i tu lopticu ovako prebacuješ. I ovako, na primjer, ja udarim, a Buki ne udari, onda ja dobijem bod. I tenis se isto tako igra. Nešim ovu rikiju. Pa imaš dva reketa i udaraš tu lopticu. Pa udaraš to reketo reketo. Šta te sa... I ovako staviš na opačke pa da udariš. Pa dobacuješ se sa reketima. Pa trebaš da baciš na to bijelo reket i onda baciš s reketom ovako. Da je ono za ukretanje. Da gađaš ovako, vidiš. Ovako moram da nanciraš. Neke male loptice. Neke male loptice se gađaju. Nisu male loptice. Neke male loptice se gađaju i gađaju na tome. Ali... Možeš da pogodiš u sardinu. A Danilovicu ništa ja. U sardinu. Pa i ti pričeš uvek. U sardinu mora da se pogodiš. Znači... A postoji vam i ovako, postoji, kako se zove, da nanciraš ovako, postoji ovako da gađaš i postoji još ne znam kako. Na mestu rada na čavi. Da ne povrediš ljude ili dete ili bebu. Dva. Da, svako po dva tima. Krug koji se vrti. Luki strela. To je ono za gađanje. To je? Kao, imaš strele, neke lopice i gađaš u... Pikadu? Zakačeš na zid tu postolje i onda gađaš. Sa strelicama. I sa lopicama. Da. Meta? To je meta. Gađaš u strelu. Sa malim kao strelama. I šta je poenta? Da pogodiš u... U sredinu. Da. Crvenu tačku. I da gađaš u metu sa nekim malim kuglicama. Sa nekim malim koji imaju dole bod i onda se to zakači za metu. U sredini. Meta. Meta. Ja znam kako se igra s njom. Imaš strele pa trebaš da pogodiš u centar. Pa ja imam loptice tu, pogodim ako pogodiš u sredinu, pobedio si. Da, ali može i sa strilom da se igra. Ha? Može i sa strilom da se igra. No, znam. Da pogodiš u sredinu. I bližu sredinu. Ja sam jedan kod mog tate na poslu pogodio u sredinu. Bravo. Ja sam jednom. Bio je visoko kao na kameru. Pa trebaš da baciš lopticu i da baciš u sredinu. Baciš strelu unutra. Gdje je crveno i pobetiš. Ako ne ubaciš, onda igraš opet. Svaku po jednu staneš u red. Staneš svaku u red. Bacaš. Onda bacaš. Tu gdje je crveno i pobetiš. Da pogodiš. Imaš jednu malu lopticu i ga... Mislim, imaš strelicu i bacaš u to... Ko dobije najviši broj, taj je pobednik. A ako ćeš u tačku baš? I onda pogodiš koju tačnu boju pogodiš, taj je pobednik, koju netačnu boju pogodiš, taj je izgubio. Koji brojevi se ovdje postoje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.